Evo, opet si se ono, na tu stranu. Ba, nije šta će da vodeš? Sad ću da na... sad ću ga razbijem. Ne, treba da... da ne treba ovde uopšte da ležem. Nego gde? Ovde iz zona i onda. A gde ćemo ležem? Gde je tamo, gde je onaj bolesnički kraj, evo se. Ovo ti nije bolesnički kraj. Pa gdje da idemo? Pa dobro, ovdje ti odgovaram. Ne odgovaram mi? Ovdje ćemo ovdje da budemo. Ne odgovaram mi? Hajde da idemo druga, hajde. S kim ćemo da menjamo kraj? Možda Mensur hoće da zanimlja kraj. Ima vraćan. Hoćeš da ga pitam? Božo! Hm? Svidao mu nju. Ko je Mensur? Ne. Eno ga napolje. Trenira. Ne, lako trena kiša. Ne, obukao se, istuširao se, sredio se za žur. Kiša pada. Evo ovaj, ali neće Mensur da dođe. Ne. Neće se on pomeriti odatle. Pa razmišljamo s obzirom na situaciju je... tamo. Šta si ti odmah krenuo? Da zamenimo krevet, da budemo negdje da... Ne znam što ti je smešno, meni uopšte nije smešno. A dobro, on je šta me boli kurac. Ovde ne bi bilo loše. Tu duva rešetka. Šta kažeš? Ovdje ima rešetka. Ovdje ti Šan spava, možda. Šan će onako da leti kući. Skoro. Sam spava. Sam, sam. Sam? Da, bolje od nje. A tu je ova rešetka. I tu imamo i ogledalce i sve. A ko je ovdje pored spava? Gde je ovaj Šan? Čekaj, čekaj da razmislim, stani. Pa ne, kad on ispadne, uzet ćemo taj krevet. Znači, hoćeš još malo se zadržiš tamo, još malo, dok još možeš. Ajde ga nađemo, ne. Ma, brate, ti sam pričaš sve, razumeš? Ti sam pričaš, ja te ništa ne pitam, ništa ti ne kažem, sam pričaš. Moramo da menjamo krevet. Nije moramo, nego šta, jel moramo šta? Moramo. I pokazuješ na mene. Moramo. Voli me kurac. Čekaj da pitam šta. Ne moramo ništa. Šan, s kim ti spavaš? S kim spavaš ti, Šan, ovam? Sam. Sam u krevetu? Da. Bračno? Što? Pa kad budeš izašao da mi uzmemo taj krevet tvoj. Da, ne, obećaj sam da je slađe sve. Ko je slađe? Po širini. Pa vidjet će se. Gdje će se vidjeti? Ma da neće. Na kameru neće se vidjeti. Da ću. Imaš nešto da, imaš nešto da. Slađi poršelini ga dao. Šta? Slađi poršelini ga je dao. A neće ti izlazi dok ne izađe. Koji još ima bračno?